Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedan klub šampiona. Naš večerašnji šampion je bio kapiten srpske reprezentacije koja je napravila istorijski uspeh, osvojivši sve što je moglo da se osvoji. U svojoj bogatoj riznici uz olimpijsko zlato ima još i dve bronze. Uz dva svetska zlata ima jedno srebro. Pet puta je bio evropski šampion i jednom bronzani. U svetskoj ligi osvojio je 10 zlata i jednu bronzu. U svetskom kupu 2 zlata, a sa mediteranskih igara se vratio sa još jednim zlatom. Što se klubske karijere tiče, uz 4 šampionske titule sa Partizanom i 3 sa Solnokom, 2017. osvaja i ligu šampiona. Večeras sa nama zlatni kapiten Živko Gocić. Dobroveče i dobrodošli. Dobro veče i bolje vas našo. Slušajte, kad sam nešto sabirala, 21 zlatna medalja. Pa nije ni čudo što vam je onda omiljena pesma Mire Beširović, ili tako? Jeste. Ne idi od mene, zlato moje. Dobro ste se spremili, svaka vam čast. Jeste. Jel jeste zaista? Jeste, stvarno. To sam negde rekao, ne znam tačno gde. Ali jeste, jedna od omiljenih pesama. Volite. Zlato moje. Mislim, volim... Svaka slučajnost je sasvim namerna, naravno. Pa šta da vam kažem? Napravili ste divan uvod, a ja i dalje, eto, prošlo je već 7-8 meseci, jeli, možda i 10 od Rija i tog našeg osvajanja zlatne olimpijske medalje. Kada ovako napravite uvod i kada ispričate sve to o meni, ja i dalje nekako mislim kao da se priča o nekom drugom i uopšte ne mogu sebe da se vidim tako negde, ali sve istina što ste rekli. Da. Znači, sve istina što ste rekli. Živa istina. I mislim, jedna divna karijera, šta mogu da kažem? Predivna karijera koja na svu sreću i dalje traje, doduše reprezentativna nas je već onako polako je, se sumiraju ti utisci. Verujem da su medalje našle svoju posebnu fioku, ili jeste? Pa, ono što je bilo obećano. Stavlja se, da. Ova reprezentativna karijera se polako stavlja ad acta, lepo ste rekli. A nažalost medalje, s obzirom da je moja igračka profesionalna karijera još uvek traje, te medalje još uvek su koje kuda. 3 ili 4 najbitnije su našle svoje mesto i one su na vidnom mestu u našoj kući. A ove ostale će tek po završetku, definitivnom završetku moje profesionalne karijere, verovatno, doduše to je supruga meni obećala, sad vidjet ćemo koliko će održati obećanje. Znači, napravit će neku vitrinu na kojoj će svaka medalja ima svoje mesto i biće jedna lepa riznica. Dobro, obećala sina, rodila vam sina. Pretpostavljam da je obećala i čerku. Obećala čerku, sad na tome radimo. Sjajno. E, ovako, naše večerašnje druženje će svakako, nekako predlažem da zaokružimo celu priču. Kako je uopšte došlo do toga da ste uspjeli da osvojite sve to što je moglo da se osvoji? Kako ide vaša životna priča? To je nešto što je interesantno za ove mlade generacije kojima ste vi uzor i sa kojima, koliko čujem, vredno radite, ali o tome ćemo ovako nešto kasnije. A mene živo interesuje kako je moguće da neko ko se dvoumio ili troumio između fudbala, harmonike, sviranje harmonike i vaterpola završi u vaterpolu. U vaterpolu, da. Pa ja sam kao i svaki klinac u to vreme, znači dok sam se bavio uporedo, naravno osim škole, osnovne škole u to vreme i mnogim drugim sportovima, bio zaljubljen, jel te, i u fudbal, i u harmoniku, i u vaterpolu. Međutim, šta je bila, ovako izgledao taj slučaj. E kako? Mi smo živjeli ovde na Slaviji, nedaleko odavde. I 89. sa mojih 7 godina, ja sam krenuo ovde u školu osnovno Pete Petrović Njegoš. 89. su se naši roditelji, to je mi svi smo se preselili iz Deligradske ulice na Banjicu. I pre toga, znači i pre te 89. famozne, mi smo odlazili na bazen često, na Banjicu, ali ne toliko često. Onda smo prešavši na Banjicu, bazen nam je postao bukvalno, mislim, bio nam i u komšiluku, tako reći. I onda smo sa tatom, nas trojica, pošto imam još 2 brata, vrlo često odlazili na bazen.
on bi odlazio u saunu sa svojim prijateljima da se tako relaksira posle napornog dana na poslu ili šta već. Tri sina su odlazila, tako da mi smo tada počinjali da učimo da plivamo. Provodili smo vreme na bazenu i jednostavno nekako smo, da kažem, inficirani vaterpolom od moje neke sedme godine. Nastavio sam ja i dalje, kao što sam rekao, nastavio sam ja i dalje do negde osme, devete da se bavim i harmonikom i futbolom. Međutim, futbol je tu bio najkraće. Najkraće je trajala ta avantura sa futbolom. Onda je ostao samo vaterpolo i harmonika i na kraju se to iskristalitovalo. Jeste, teško harmonika, boli kičma. Nije, nego bilo je toga, ali nije to bio problem. Problem je bio u tome što stvarno mora da se vežba i da se svira svakodnevno. Međutim, ja sam, pogotovo u tom letnjem nekom periodu, više voleo da odlazim na bazen, jeli? I onda sam ostajao, onda bih ostajao između jutarnjeg i večernjeg treninga, bih ostajao po ceo dan na bazenu, bukvalno. Nisam se ni vraćao kući, nego bih tamo pojao neki sendvič umjesto ručka i onda jednostavno nije bilo vremena ni za što drugo osim za igru i za vaterpolo. A braća? Braća su, da, obojica su bila tu na bazenu i obojica su se bavila vaterpolom, stariji je bio golman. Znači njega je mrzelo da pliva? Da, njega je malo mrzelo da pliva, da. A mlađi je bio, što je jako interesantno, mlađi je bio od nas trojice najveći talenat i u svojoj generaciji jedan od najboljih igrača. Međutim, eto, u nekom tom periodu adolescencije već smo bili malo i stariji, jeli? Negde sa 16-17 godina svojih je prestao. Doživio je neku povredu, nije to naravno, to je bio samo jedan, ajde mogu da kažem, od izgovora da prekine, ali stvarno je bio najtalentovaniji. Međutim, eto, ispostavilo se da sam stariji, da, stariji je također sa nekih 18-19 godina prestao. Na kraju sam ostao samo ja i evo, dogurao do sada. Da, dogurao do ovdje. I šta smo pričali ovako kad su krenuli ti prvi veći uspjesi da dolaze? Pa šta znam, mislim... Pravo da vam kažem, se nikad niste vraćali na... Pravo da vam kažem, to je jako sve brzo prošlo. Verujte mi, cela ta vaterpolo karijera, da kažem, ajde, reprezentativna je stvarno toliko brzo to sve prođe da je prosto neverovatno. Ja se sećam svakog trenutka kao da se to juče ili prekjuče dešavalo, a u stvari to su već sada pre 15-17 godina. Tako da, a šta su tada govorili, šta, mislim, nekako mene je uvek pratilo kroz celu karijeru i eto, čak i to kad sam bio mlađi, nikad nisam bio ni u jednoj toj ekipi i moje generacije, recimo, nisam bio nikad najbolji igrač. Isto tako ni u posle u A selekciji nisam bio nikad najbolji igrač. Mislim, najbolji, pod znacima navoda, ako tako nešto može da... Da, niste na zvaničnim tim prvenstvima bili proglašavani za MVP i tako. Tako je, nisam postigao najviše golova, nisam bio, eto, da kažem, onaj koji bode oči, ali su, recimo, uvek cenili kod mene to što sam maksimalno se predavao timu i što sam radio bez pogovora. Znači, to je bio neki... Jeste, bili ste neko bez koga se nije moglo, stvari. Tako kažu, tako kažu treneri. Tako da me to od početka pratilo. Znači, od tih nekih prvih medalja, pogotovo sa selekcijom, je to negde dolazilo kao... To se moglo čuti kao, eto, šta je on sve postigao svojim radom, šta je postigao svojim radom bez ikakvih, da kažem, bez ikakve pomoći sa strane i tako dalje i tako dalje. Eto, i to je ostalo do kraja. Proći ćemo kroz sve ove medalje. Ali ja moram još nešto da pitam, da li je tačno da je najomraženija ličnost u svakom timu kondicioni trener? Pa između ostalih. Šalim se. Zato što nas tera da trčite. Ne, zato što nas tera da plivamo, a taj što nas tera da trčimo, to je tek posebna priča, pošto smo mi vodenjaci jako slabi na suvom i trčanje nam je baš onako slaba tačka, tako da ne bih ulazio u to. A što se tiče kondicionog trenera, naravno, iz razloga što je to čovjek koji jednostavno te tera non stop da plivaš i da plivaš i da plivaš i da plivaš. I više nego što možeš. I više nego što možeš i brže nego što bi mogao i tako dalje. Ali u stvari njima ide sva zahvalnost za to što mi smo u takvoj fizičkoj kondiciji, u takvoj spremi da možemo da izdržimo sve što se od nas zahteva. I jednostavno to vam je upravo naš kondicioni trener u A reprezentaciji, Vladimir Pavlović, nas je uvek nam je
pitanjem odgovarao na naše pitanje, kad ga pitamo Pajo, pa zar opet plivamo? A on bi rekao na to, pa šta mislite vi da futboleri stoje na treningu, da ne trče, ili da košarkaši samo bacaju loptu na koš? Znači i oni trče, ljudi tako isto, mi moramo da plivamo. Aha, dobro. Malo ćemo se samo zadržati u toj juniorskoj selekciji, pošto sam našla jedan podatak kako je to sve izgledalo i u tom periodu kada ste bili tako mlađi, 99. godine, da se podsjetimo, priprema u Kotoru. Da se sećate tih priprema. Sećam se, da. To su, da kažem, sada već antologijske pripreme, mogu se tako nazvati. S obzirom da sećate se i vi kakva je situacija tada bila u zemlji, bombardovanje, to je bilo za vreme bombardovanja. Mi smo nekako na jedvite jade uspjeli da izađemo iz Beograda, da odemo u Kotor. I to je bila reprezentacija 81. godište u tom trenutku, znači koliko je to? 17 godina, jel? Da, s tim što sam ja imao 16. I sad, tu smo bili na pripremama koje su bile stvarno jako teške. Selektor je bio pokojni Nena Manojlović, a pomoćni trener je bio Nenad Vasilevski. I u nekom trenutku Nenad nas je okupio kao pomoćni trener da nam saopšti da treba da putujemo na takmičenje u Sofiju, znači idemo preko granice i svaki roditelj, pošto nas je bilo, svi smo bili maloletni, je morao da napiše saglasnost da mi možemo da izađemo iz zemlje. U momentu dok je on to objašnjavao, nešto počeo da zamucko i tako dalje, i ja sam krenuo da se smijem. Nisam mogao da, znate kako kad vidite pa, drugi... Pubertetlija svašta. Pubertetlija svašta, da. Ili plače ili se smeje. Tako je. Ja sam se nasmejao, ali bio sam mu iza leđa i mislio sam da on to neće da... Čuje i da neće da reaguje, naravno. On je odmah prekinuo priču, okrenuo se, uradio šta je trebao da uradi u tom trenutku. Ne bih sad o tome mnogo pred kamerama. Vaspitna mera je primenjena. Da, je primenio, tako je, nadamnom, i rekao mi da se spakujem i da odem kući. Da se spakujem torbe prvo, da se javim Manojloviću i posle toga da sam slobodan da sutra idem kući. To je za mene bilo jako, mislim, šok veliki i nisam ni sam... U tom trenutku nisam ni ja znao šta da radim. Prvo, u tom trenutku me je bilo sramota što sam, eto, zbog toga, da je bilo šta drugo, da je nešto bilo neka drugi vid, da nisam uspeo da ispunim neke zadatke na treningu ili tako, ili da nisam bio spreman ili nešto, ne bi mi to uopšte bilo toliko teško palo. Međutim, prvo treba da odem kod Nene na oči i Nenadu da kažem da me Kole, Nenad Vasilevski, po nadimku Kole, da me zbog toga i toga poslao kod njega i da sam se spakovao i da treba da ga pitam samo kad treba da idem kući. I drugo, treba da se pojavim roditeljima i da im kažem da sam izbačen iz reprezentacije zbog nediscipline. Tako da je to bio veliki šok za mene i nekako sam skupio hrabrosti da odem kod Nenada i da mu kažem Neno, ja se izvinjavam, prvi put i poslednji da sam išao kod trenera da kucam na vrata od sobe. I ja kažem Neni, rekao Neno, desilo se to i to, Kole me izbacio, moram da idem kući, znaš. I Nena kaže, pa šta si radio? Ja kažem, eto, to je to. Kaže, dobro, ajde, da ne kažem sad šta mi je sve rekao, isto vaspitna, samo što nije me, nije bilo onih dodatnih vaspitnih sredstava. Ajde, pokušat ću ja da pričam sa njim, a ti da mu se izviniš lepo, pa ćemo da probamo od sutra da krenemo gde smo stali. Hvala Bogu, sve završilo kako treba, oni su se naravno vidjeli i porazgovarali o tome. Ali to je očigledno vaspitna mera koja je ostavila za cijel život, je li tako? Nikad mi više posle toga nije palo na pamet da radim bilo šta osim trenera, da gledam šta priča i da ne reagujem uopšte ni na šta, znači jednostavno... Dragi moji momci, ako ste pametni, vi ćete ovo shvatiti na pravi način. Pričamo o ovim mladim generacijama. Tako da, eto, to je jedan od najvećih, mogu da kažem, pa jedna od najvećih tih škola malih koje sam prošao, upravo iz tog razloga sam taj vaspitni program koji sam prošao nije uopšte toliko bio strašan, ali osjećanje koje sam imao tada, sramotu koju sam osjećao i znači odlazak od moje sobe do Nenada Manojlovića, do sobe Nenada Manojlovića je trajao, ja mislim, na 2 sata. Ja sam se preznajao, nisam znao šta da kažem, a onda da me je on isto, da je potvrdio taj moj odlazak sa priprema,
onda bih trebao da dođem kući kod oca i majke i da im kažem šta se desilo. Pa onda tek to ne bih mogao da preživim. Tako da ispalo je sve kako treba, ali je bio nauk za sva vremena. Da. Dobra škola. Uz AMS osiguranje obezbedite. Osiguranje od autoodgovornosti. Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Neka vas uče najbolji. Plesni studio Natalija i Ivica, već 30 godina u ritmu. Zemun je bliži od Rima. Lana Shop. Evropski standard u odevanju. '98. godine ste zvanično postali prvotimac Partizana, je li tako? Da. Sa 16 godina. Upravo zbog toga, je li tako, zbog te smene generacije, napravila se jedan mladi tim koji je morao prvo, sad, je li tako? Da, 98. Sam nastupio prvi put za prvi tim, ali još uvek nisam bio potpuno priključen radu prve ekipe, ali sam nastupio na jednu ili dve utakmice možda. A onda 99. na 2000. onda već zvanično sam bio deo prvog tima. Dobro. U Partizanu ostajete sve do 2003. s tim što 2002. osvajate duplu krunu sa Partizanom i prvenstvo i kup. I onda godinu dana se selite u Niš. Što? U Niš. Pa... Vaša želja ili... Ne. 2002. posle te naše osvojene titule koja je imala specifičnu, izvinjam se, težinu u tom trenutku, zato što je pre toga Bečej, ja mislim 6 ili 7 godina bio veliki Bečej, jeli? I oni su neprikosnoveni bili 7-8 godina, su rutinski osvajali titule i kupove. Te godine smo, nažalost, Bečej rasformiran posle onog osvajanja Lige šampiona, rasformiran u smislu da su svi najbolji igrači otišli, da je on ostao kao klub da postoji, ali nije uopšte bio toliko jak kao prethodnih godina. Mi smo osvojili titulu koja, eto, predstavlja svojevrsni u tom trenutku, da kažem, eto, imala je, kao što sam i rekao, jednu posebnu težinu. I već sledeće godine su nastupili veliki finansijski problemi kod nas u Partizanu. Mi smo, naime, imali svi potpisane ugovore na još 2 ili 3 godine. Međutim, usled tih finansijskih problema bili smo na neku ruku i primorani da odemo iz kluba, u smislu da su nam iz kluba rekli da imamo zeleno svetlo za promenu sredine, jer oni neće imati nikakvih, da kažem, sredstava finansijskih, neće biti jednostavno u prilici da nas plaćaju u narednim godinama i neće biti u prilici da ispoštuju taj naš ugovor koji je bio već potpisan. Tako da smo mi, bilo nas 7-8 čak, iz te šampionske, da kažem, generacije koji su napustili klub. I selimo se u Niš, to jest ja se selim u Niš. Opet pod palicu Nenada Manojlovića, koji je bio tamo trener.
trener Niša, da, a ujedno je bio i selektor reprezentacije. Da. Zadržat ćemo se prvo na klubskoj karijeri, posle toga ćemo da pređemo na reprezentativnu, s obzirom da zaista emisija traje samo 28 minuta. Ja predlažem odmah da obećamo da ćemo se iz dva dela družiti, pa evo prvi deo da bude posvećen toj klubskoj karijeri, a onda da ne seckamo mnogo. Posle Niša, prvo inostranstvo, prvi inostrani angažman, Italija. Kućete bolje za jednog vaterpolistu. U to vreme definitivno najjače prvenstvo u Evropi. Otišao sam u italijansku Ortigiu na Siciliju, u Sirakuzu. Ne znam šta bih vam rekao, onako za mladog igrača jedan težak period. Taj prvi odlazak u inostranstvo, s obzirom da sam ja imao nepune 22 godine, jeli? Prvi veći odlazak od kuće. Pa da, odlazak od kuće i eto nekako... Ste bili totalno sami tamo ili ste imali nekog od saigrača? Imao sam dva saigrača sa ovih prostora, znači bio je Predrag Zimonjić i Neno Vukanić. Njih dvojica prekaljeni asovi reprezentativci naši u to vreme već, kažem, onako, sa ogromnim iskustvom i u reprezentaciji i na tom internacionalnom nivou, tako da su mi jako pomogli. Pogotovo te prve godine, jako je teško, kažem, kad čovjek tako, mislim, sportista tako mlad ode. I znate, očekujete da će to sve da bude kako treba, da će sve da bude super, da će to da bude i ovako i onako. Međutim, naravno, dešavaju situacije na koje vi ne možete da utičete. Nekad vam ne ide kako treba, nekad imate i psihičke padove i igračke, što je normalno, pogotovo za mlade sportiste. Tako da su oni bili tu u svakom trenutku da mi pomognu. I ja sam se nekako borio sa tim i nosio sa tim kao kasnije kroz celu karijeru. Znači uvek sam i u tim lošim nekim momentima sam pokušavao da radim još bolje, još jače na svakom treningu i da pokušam da izađem iz svake situacije. I eto, uspeo sam da to prvo internacionalno iskustvo preturim. Da kažem, žargonski rečeno preko grbače. Da. Posle toga odlazite u Moskovski Dinamo. Moskovski Dinamo, da. Pa kako to? Pa to je bilo... Iz Italije odlazite u Rusiju. Čudno je. Čudno je bilo. Ja sam... To je... Da, to je 2005. Već 2004. predolimpijski turnir je bio upravo u Moskvi. I tadašnji selektor Manolović nas je poveo na taj turnir bez gro reprezentativaca ovih starijih u to vreme. Savića, Šapića, Vujasinovića, Kadinovića i tako dalje. Otišlo je nas, recimo, 15-ak, uglavnom mlađih. I tamo smo igrali na tom turniru. Bilo je 5-6 reprezentacija, ne sećam se ni ja sad tačno. Uglavnom, ja sam na tom turniru dobio neku nagradu za najboljeg odbranbenog igrača. Znači, to je presedan u tom smislu. Eto, da dodamo. Doduše, prijateljski je bio turnir prijateljskog karaktera i tako. Ali su Rusi koji su čudni u svemu, tako bili su čudni tog puta, pa su se okuražili da daruju i najboljeg odbranbenog igrača, što nije slučaj u vaterpolu, jeli? Da. Ni pre ni posle toga nisam čuo da neko dobije tu laskavu titulu. Tako da, tu su mene, to je bilo na olimpijskom bazenu, Dinamovom bazenu. I tu sam im zapao za oko i baš kad se završila ta sezona u Ortigi italijansko, ja sam se vratio u Srbiju, to jest Srbiju i Crnu Goru tada, to jest SR Jugoslaviju, da? Da, SR Jugoslaviju. Bili smo u Herceg-Novom na pripremama i mene su Rusi, našli su moj broj telefona, zvali me. Zdravstvice, kak djela? Da, i uglavnom, mislim, ponudili su mi jedan u to vreme baš onako jako dobar ugovor. Bilo je teško da odlučim da li je možda vreme da, eto, krenem za tim kao, ajde, možda malo boljim finansijskim sredstvima koji su u odnosu na to što sam imao u Italiji. Odlučio sam te da krenem u Rusiju i nisam pogrešio, moram da priznam. Sjajno, super. S obzirom da sam, pored toga što sam nastupao u još jednoj strani zemlji i živeo u Moskvi, u jednom predivnom gradu i živeo se sa Rusima dve godine, malo upoznao njihovu istoriju, kulturu i sve ono što treba.
Bilo mi je predivno. Jeste, možda i dve najlepše godine u mojoj karijeri. Sjajno, ovo je divno što čujem od vas, s obzirom da jedan od vaših bivših saigrača nema tako baš lijepo mišljenje o Rusiji. Tako je, svako ima. Da, svako, zato mi je super ovo vaše... Što se tiče vaterpola i koja je naša profesija, ja nisam baš bio 100% zadovoljen onime što sam tamo, što me tamo dočekalo i što sam tamo da kažem, proživeo uz taj sport, ali sve ostalo što se meni dešavalo u životu je bilo divno. Tako da definitivno dve stvarno nezaboravne godine u Moskvi. Mislim, sama činjenica da sam živeo dve godine u tako velikom gradu, da sam eto naučio ruski jezik, da sam upoznao mnogo kvalitetnih i dobrih ljudi s kojima sam i dan danas u kontaktu, iz ove tačke gledišta, iz ove perspektive, za mene je ogromno bogatstvo. Jeste imali neku omiljenu hranu? Pa mislim, nisam imao omiljenih hranu, zato što sam jeo, znate, Moskva, kao i svaki velegrad, nudi pregršto različitih kuhinja. Da, znači i kuhinja i svega živog što vam padne na pamet. Tako da, iz tog razloga stvarno nisam imao problem ni sa kuhinjom, ni sa jelom, ni sa tim nekim kulturnim i pa čak ni sa, da kažem, evo, malo nije afirmativno, ali čak ni sa izborom noćnog života. I to je isto bilo... Lepo je. To je isto bilo onako jako šarenoliko. Znači, ako budemo otišli zajedno neki put sam te zadesili tamo, znaćete da nam preporučite... Svakom slučaju. Odlično. Dobro, onda se 2007. vraćate ponovo u Beograd, odnosno ponovo u Partizan, gde ostajete do 2010. Tada osvajate trostruku krunu, je li tako? Tri puta zaredom, da. Tako je, a onda 2010. odlazite u ponovo u Italiju, u italijanski... Latinu. Latinu. Da, u Latinu. Moram da se vratim na te tri godine u Partizanu. Sa profesionalne strane možda i najbolje tri godine, mislim najbolje, ne mogu kažem najbolje, ali definitivno prava odluka. Da se vratim u Partizan, da se vratim, da kažem, kući, jeli? I tri stvarno divne godine. Imali smo stvarno puno uspeha na domaćoj sceni, premda smo stvarno bili bez premca u tom trenutku. Znači, u našem prvenstvu nije bilo ekipe koja je mogla da nam se ozbiljnije suprotstavi. Na internacionalnom nivou imali smo prve dve godine, eto, mogu samo da kažem, i neuspeh s obzirom na jačinu ekipe. Nismo uspeli da se plasiramo na Final Four. Onda je došla treća godina i promjena trenera, znači Dejan Udovičić je otišao, došao Igor Milanović. I uspeli smo da se plasiramo na Final Four te godine. Ali vi onda. Jeste, kuriozitet. Te godine smo izgubili jednu utakmicu samo. I upravo na Final Four od Reka imali smo dobijenu utakmicu, nebitno. Jedna onako baš sezona za pamćenje. Završava se ta sezona, treće mjesto smo osvojili u Evropi i spletom okolnosti i iz nekih mojih ličnih principa ja nisam želeo više da ostanem u Partizanu. Jako sam možda i trebao da budem i te godine u Partizanu kada su momci, nažalost, bez mene osvojili Ligu šampiona. To sam nedavno rekao u par intervjua da je to možda jedini trofej za kojim žalim baš onako žestoko. Ne zato što pre i posle toga, evo sad do ove godine nisam imao priliku da ga osvojim, par navrata sam imao, ali nije bilo realno, već zato što je to bilo urađeno sa Partizanom. Gdje sam uvek se osjećao kao kod kuće i to je moj klub i tamo sam proveo celo svoje detinjstvo i najlepši period svog života, kao što ste i čuli. Iz tog razloga mi je jako krivo i to nikada neću preželiti. Ali, eto, ove godine vam je, odnosno 2017. vam je pošlo za rukom, upravo u Solnoku, sa mađarskim Solnokom, gde ste već punih šest godina. Sad da se vratim na tu Latinu, da, ja sam posle te Latine, to je bila opet jedna godina u Italiji, lepa na svoj način, solidna ekipa, nismo imali nekih zapaženih rezultata, ali za vaterpolo klub Latina istorijski rezultat, ušli smo u play-off, bili smo sedmi, što je za njih bilo neverovatan uspeh, a za nas koji smo naviknuti na malo više te standarde, da, tu je, mislim, meni bilo ono... Smiješ. Dobro, ljudi, nemojte pretjerivati, da. Ali okej, mislim, drago mi što sam bio deo toga i tog, eto da kažem, projekta u Latini te godine. Ali o Solnoku
prelažem u sljedećem nastavku. Može, može. Solnog i reprezentacija. Toliko za večeras. Laku noć.